Dobrodošli u novo izdanje emisije WhatsApp. Ja sam Mila, a današnje priloge pogledat ćete u narednim minutima. Posle dugogodišnje pauze, pevačica Elma Sinanović za naše kamere priča sve o svojoj novoj pesmi, Ćerki Huli, kao i o tome zašto je toliko dugo nismo vidjeli. Celog života jedno prokleto, ali sreću mi... Zašto vas toliko dugo nije bilo? Pa napravila sam neku pauzu zbog nekih porodičnih obaveza i zbog posla kojim se bavim privatnog i eto, malo mi je prijela ta pauzica. Možda sam malo preterala, ali eto, sad se vraćam, tu sam. Baš smo godinu dana onako mi pevači sedeli, mislim, cijela estrada. Ali ja sam iskoristila to vreme da malo nešto eto snimim, da uradim nešto novo, da se nekako izreklamiram, pa kad ovo zlo od korone prođe, da jednostavno samo krenem da radim. Sa novim pesmama da se pojavim i da nekako se vratim toj publici, jako mi nedostaje kontakt sa publikom. Uradili smo 4 pesme, 2 spota za prve 2 koje ćemo da izbacimo, ide jedna po jedna. I radit ćemo 2 spota za druge 2 pesme. Bilo je jako interesantno, onako zabavno, vraćamo se polako. Mislim da su, da su ljudi zaista zadovoljni, moja publika da je zadovoljna, da je prva pesma prošla odlično. Da li će biti možda nekih novih dueta? Pa trenutno nisam razmišljala, nisam niti imala neku ponudu, ali nikad se ne zna, ako bude neka dobra ponuda, što da ne, ja volim dete, volim da radim dete. Ja sarađivali ste sa grupom Viva, pa kako je došlo do te saradnje? Pa, lako. Ljudi su me pozvali, poslali su mi pesmu, meni se pesma jako dopala i odlučila sam da je snimim, jako je lepo i prošla. Ja moram da pohvalim vaš izgled, izgledate bolje nego ikad. O, izgleda da je ta pauza dobro uticala na vas. Pa jeste, potrudila sam se da se nekako posvetim i sebi maksimalno i da eto, malo radim na sebi, na tom nekom duhovnom mom biću, nije to samo pojaviti se, našminkati se, srediti se. Ja mislim da opet pevačica treba da ima i neku harizmu, nešto što izbija iz osobe. Drago mi je to da se vama to sve dopada i možda malo imam više kilograma, ali korona nas je sredila. Ovo sedenje kod kuće je uzela svoj danak. Imate prelepu ćerku Huliju. Ona je također nasledila talenat od vas za pevanje. Pa da li možda planirate sa njom neku pesmu? Pa mi smo već uradile jedan duet. Taj duet se zove Mama Mia i taj pesma je jako dobro prošla. Onako moderna je, sva je nekako, ide uz nas dve. I odlučili smo eto da tamo na leto snimimo i spot. Eto, žao mi je što nismo to uradile odmah. Međutim, radit će se znači spot na leto i ja mislim da će, da će to da bude pravo. Da će ljudi stvarno da se iznenade. Sve vaše pesme se i dalje slušaju. Pesma Gradske da. Priče i dalje veliki hit. Kako vi reagujete na Gradske priče? Pa, ne znam, to je moj najveći hit zaista. Znači, posle Gradskih priča je jako i teško snimiti nešto novo. I eto, ja sam 2018. izdala moj CD. 8 pesama je jako lepo i čulo i publika je jako lepo reagovala na te pesme. Ali kažem, Gradske priče su Gradske priče, a Tugo Tugo takođe, Treba mi Boga mi, sad što kasni, sa zadnjeg CD-a bankrotirala, Poraz, ima dosta tih pesama. Recimo taj zadnji CD koji ja nisam zaista, žao mi, ali nisam ga baš puno ispromovisala, ima tako nekih lepih pesama i u principu je jako tužno, znači ceo CD ide u tom nekom smeru sa tim nekim baš baladama. E, to sam nekako ja. Znači, balade su... ove nove pesme će isto biti balade. Pa radili smo dve brze, radili smo dve balade. Ja sam, mislim da će moja publika da bude zadovoljna tim mojim izborom, jer uvek i jeste, nekako sam to ja, neka nova Elma u starom ruhu, ali ja tipujem na jednu pesmu koja se zove Zakletve i to je balada i jedva čekam da to moja publika čeka. O još uvek aktuelnom raskidu, novom poslu i daljim planovima popričali smo sa bivšim zadrugarom Davidom Dragojevićem. Ovih dana definitivno je vest uzburkala, javnost je uzburkala vest da se Dijana raskinula. Pa jeste, raskinula, završilo se, šta da se radi. Niti prvi, niti poslednji koji smo raskinuli, svako ide svojim putem, to je prošlost. Kao što sam rekao malo pre, ne komentarišem, uopšte ne interesuje me. Kad se stavi tačka na nešto, ne osvrćeš se, ideš napred i toliko o tome što se... Kaži mi, se čujete da vas dvoje sad nešto ili ste prekinuli? Ne, gotovo stavljena tačka, niti ima komentarišem, niti se čujem, niti bilo šta slično, gotovo. To je završena priča jednostavno. Kao što sam već jednu vezu imao javnu, koju svi znaju gde je zatvorena, ova je Sveska, tako je zatvorena i ovde. Idemo dalje.
uzeo si novi auto, a videli smo ovih dana na Instagramu, Jana je uzela neki novi auto. Kako to komentariš? Jesi ispratio? E, pa ne znam, nisam ispratio. Iskreno da vam kažem, ugasio sam, ne gledam uopšte što se tiče televizije, samo slušam muziku, portale sam, pobrisao sve, niti čitam novine, niti se bahćem, bilo, samo šta me zanima, moji prijatelji, moja porodica, i to je to. Jednostavno, osjećam se lepo, osjećam ne kao neki teret da mi onako pao s leđa, lepo se osjećam, nema više ništa onako, letim bukvalno, bukvalno. Vrati mi se neki osjećaj koji sam imao pre 4 godine, dakle. Na Instagramu isto stalno viđemo rezultate tvojih klijenata koji vežbaju sa tobom. Da, da. Koliko te čini srećnim kada vidiš da neko smrša onako? E, ja obožavam ujutro kad mi klijenti, pozdravim ih ovim putem, ja obožavam ujutro kad mi pošalju poruku, smrša, skaču od sreće. Jer dosta njih ne veruje, jer probali su, oni kaže, svakakve čajeve, svakakve tablete, sve. Kod mene nema tableta, nema čajeva. Jednostavno, trening dobar, balansirana ishrana. I onda se bavim time, bavim se s njima. Ja sam 24 časa dostupan mojim klijentima. Bukvalno, jer imam iz Amerike, imam iz Evrope i stalno sam sa svim u kontaktu. Nije sad ono tipa pošaljem ishranu i to je to, opet se javi kad bude. Ne, nego jednostavno, za sve, šta god treba, tu sam. Šta god mi smeta, da li menjamo, da li treba trening, jel boli nešto. Bukvalno, za sve sam tu. Čak i za probleme nekako treba da rešim, tu smo. I oni su tu za mene, ja sam tu za njih. Kao što su oni rekli sada, svi ćemo, pošto oni meni šalje, ideš večeras u emisiju kod Ognjena, sad ćemo mi da budemo uz tebe, kao što si ti uz nas, znaš. Tako da stvarno jedno sjajno, onako, kako kažem, mi smo neki drugarski odnos jednostavno napravili. Jesi ti onaj tip koji smatra da bez pravog treninga nema rezultata? Iskreno ti kažem, znojanje, trening, sve je to top, ali ishrana je veoma bitna. Ako se ti ne hraniš pravilno, ako ti praviš to greške, to ne, možeš ti da treniraš, da izvineš ko konj, ali to se uvek lepi kad jedeš šta ne treba, kad jedeš kasno, kad jedeš namirnice koje ne jedu jedno sa drugom i slično, to sve stoji. Džabe možeš ti da visiš na drve, to razumeš kad je to, da. Tako da uvek ishrana je sve. Ishrana i uz dobru ishranu imaš trening lep, vidi, to sve dođe. Koliko je tebi bilo teško da se nakon zadruge i onog, ne kažemo, nepravilnog načina spavanja i hrane vratiš u neku formu? E, pa nije bilo teško. Znaš šta, ja sam tamo, kad sam ulazio, ja sam tražio ako mogu da unesem bar protein, nešto, ja sam uneo tamo i onda gledao sam koliko mogu, ja sam kupovao. Tamo dosta njih uzimaju samo paštete i sve to da ne moraju da kuvaju, slično. Ja sam uvek kupio pile, pirina, znači sve to u suštini što bi napolje jeo. I onda ja sam čekao da se upale, da nam puste špore, oko 8 sati. Kuvao sam, tako da mi nije bio problem. Trenirao sam, u radionici smo Mateja i ja napravili teretanu našu, tamo smo trenirali preko dana. Ja sam pravio obroke, pirina, piletinu smo kupovali. Uvijek smo imali onako lepo. Tu bili matora, znači, onda smo uvek onako spremali, kuvali. Sve zavisi ko šta hoće, ko za šta sposoban dole, tako da... Kaži mi, da li možemo očekivati neki povratak u reality? Pa ne za sad, ne. Stvarno, ja što se tiče reality, niti razmišljam o tome. Okrenuo sam se poslu u realnom životu. Reality je negde, da kažemo, i za mene. Meni je doneo dosta što se tiče Instagram popularnosti, javnog sveta. Meni je to pomoglo što se tiče ovog posla. Našao sam se tu, jednostavno stvarno što se toga tiče, jako mi je lepo. Lepo mi ide posao, sad treba sad drugi posao isto da pokrenem. Tako da stvarno niti razmišljam, niti sam se čuo, niti bi ulazio unutra, niti bi voleo da uđem. Jednostavno ne vidim sebe tamo. Sada je vreme za neke od najaktuelnijih i najčitanijih vesti, kako kod nas, tako i u svetskom showbizu. Poznata manekinka Sofija Milošević podelila je na svom Instagram profilu da se našla na meti internet prevare. Reč je o lažnom profilu koji je nepoznati korisnik društvene mreže napravio i na njemu postavio fotografije Sofije Milošević. Ono što je dodatno iznenadilo sve jeste to što je profil korišćen za prikupljanje novca za decu. Jedna od najmlađih izdanaka porodice Kardashian, Kendall Jenner, najavila je pokretanje sobstvenog brenda tekile, koja će se zvati 818. Kako svaka od sestara ima svoj biznis, bilo je vreme da i Kendall započne svoj. Posle desetina slepih testova rada u našoj destileriji, ulazaka na razna takmičenja, da se ne zna ko stoji iza ove tekile i pobeda na njima, sad, posle 3 godine, mislim da konačno imamo to što smo hteli da napravimo, napisala je Kendall na svom profilu. To bi bilo to za danas. Vidimo se sutra u istom terminu, a vi ostanite uz Red TV.